Već sa 16 godina Medo Camara je znao da je fudbal njegov život, ali je isto tako i znao da zemlju u kojoj je odrastao Sierra Leone mora da napusti. U građanskom ratu koji je trajao 10 godina izgubio je majku i oca, zbog čega je rešio da zatraži azil u Finskoj. Godine su prošle, ali praznina je ostala. Morao sam da se prilagodim svemu u životu i ne dozvoljavam sebi da upadnem u depresiju, već puštam život da ide dalje. Nakon profesionalne karijere u Finskoj i titule najboljeg fudbalera ove zemlje 2010. godine, Medo je potpisao ugovor sa Partizanom, ali ne prođe ni dan da ne pomisli na svog brata i sestru koji su i dalje u Sierra Leoneu. Ovo je život, ja to znam i nikad ne znam šta može da ti se dogodi sutra. Ja se trudim da svaki dan živim lako, da ne pravim nikome probleme i jednostavno da budem normalan. I pored teškog detinjstva, Medo je zadržao osmeh, a njegove kolege imaju samo reči hvale za ovog 25-godišnjaka, izuzev jedne stvari. Sjajan je i drugari i kao osoba je stvarno dečko na pravom mestu. Radi maksimum, dobro radi na treninga, posle trening ide kući. Dakle, Camara je netipičan fudbaler u svakom smislu te reči. Izlaci kod njega ne dolaze u obzir. To sam jednostavno ja, ne volim previše zabave i slobodno vreme koristim da se čujem sa porodicom. Da li je Camara zaista tako fokusiran na treninge ili iza izbegavanja noćnog života stoji ipak neka devojka? Jer kada smo ga pitali da li ima nekog, evo uz kakav osmeh nam je odgovorio. Da, imam. Da li je iz Srbije? Ne, nije iz Srbije. Iako beogradski mediji predviđuju da će Camara u januaru napustiti Partizan, fudbaler ističe da ne misli o tome, barem ne do isteka ugovora 2013. godine. A onda, ko zna, možda i reši da se pridruži devojci koja ga čeka negde daleko. Ćao.